Kukuruz je trenutno u solidnom stanju, imali smo velike problema sa nicanjem, imali smo problema sa pojavom mraza u fazi drugog lista kukuruza kada je on najosjetljiviji, tako da evo za nekih 35 godina kako ja radim, prvi put sam video izmrzle parcele pod kukuruzom, tako da je bilo presejavanja kukuruza i zato se sada mogu videti usevi koji su metar visine, a mogu se videti i oni do kolena, što kaže 30-40 cm. Uslovi za razvoj kukuruza su solidni, tako da sve je u redu, što kaže, za sada. Vidjet ćemo kako će biti u narednom periodu. Je li zemlja suva, da li treba vlage? Vlage u svakom slučaju treba, pre svega zbog toga što imamo ogroman manjak vlage iz tog zimskog perioda. Znači, u dubljim slojevima zemlje ima je veliki nedostatak vlage na površini i nije toliko bilo je nekih kiša, što kaže, dobre su bile majske kiše, imalo je nekoliko pljuskova u ovih zadnjih 10 dana, tako da je u tom površinskom oraničnom sloju dovoljno vlage. Međutim, čim koren bude otišao u veću dubinu, naići će, što kaže, na suvlje zemljište i onda će ga više taj manjak vlage u dubljim slojevima ometati u postizanju nekih vrhunskih prinosa.